Pozdrav drugari, ono što trenutno gledate jeste snimak sa nove GoPro kamere koje sam uzeo juče. Znam da možda klip nije izašao baš u razmaku nedelju dana, ali čekao sam ovu specijalnu, da kažem, priliku da uzem GoPro kameru i eto, ko čeka taj dočeka. I volio bih da napravim klip o tome kako sam pecao štuku i malo da pričam o ovoj kameri i generalno opremi koju koristim. Pa, hajde uđemo unutra. Tako je, drugari, uzeo sam GoPro Hero 7 White iz razloga zato što mi ne treba ni više, ni manje. Ova kamera može najviše da snima u 1080p, znači ne 2.7K, ne 4K, ali to je ono što meni treba jer ja editujem na telefonu i videi koje eksportujemo svakako su u 1080p, tako da mi ne treba ništa skuplje. Hero 7 Silver i Black imaju opcija, mislim, za 4K oba, ali svakako ne koristimo 4K snimke osim za one B-roll shotove koje snimam sa telefonom. Zašto sam se baš odlučio za ovu kameru, kao što sam rekao, zato što je to baš ono što mi treba. Ne treba mi bolji kvalitet. Možda bi mogao slow motion da bude malo bolji, ali u svakom slučaju mogu opet da usporim jer ima 60 fps-a. Što se tiče same kamere, ona je vodootporna, može da snima sa karticom od 128 GB, može da snima oko 8 sati. Baterija traje nekih sat i 15 minuta do sat i po, ali može da se ovo ovde otvori i može da se plaguje bežični punjač. Jedini problem je što baterija ne može da se vadi, ali kao što kažemo, može da se puni sve vreme, tako da može da traje mnogo duže. Što se tiče pecanja štuke koje ste malo pre videli, to je vraćanje štuke, dan je bio veoma čudan i naučio sam nešto novo što bih voleo da prenesem i vama. Verovatno oni iskusniji, dosta njih i zna ovo, ali ja recimo nisam znao i potrošio sam 4 sata radeći nešto uzalud, a to je da kada sam pecao štuku da sam zabacivao što sam dalje mogao i probao da što sporije džibam. Jer jako je voda bila hladna, ali ono što sam predvideo jeste da štuka treba da počne da se mresti i da će početi da migrira u pliće delove. I onda sam slučajno, hodajući obalom, video štuku koja se nalazi ni manje ni više u nekih 20 do 30 cm vode. I onda sam se pomerio na drugo mesto, znači posle 4 sata bacanja, zabacivanja, čak sam pričao i sa drugim kolegama i savjetovao ih isto da bacaju i da džiguju polako. To je ono što je do tada uspeo. Ali predvideš da treba da počne mresti, da će štuka početi da migrira u pliće delove, to sam apsolutno zaboravio. Zvezda dana je bio ovaj ovde. Mikate Krill Shed 12,5 cm sa integrizanom začkom. Imao sam čak 3 napada i štuka ga je bukvalno iscijepala, ali čak i posle ta 3 napada ova varlica i dalje može se koristiti i siguran sam da može da izdrži još toliko štuke. Iz tog razloga, sledeći video koji budete gledali, najverovatnije, bit će review ove varlice. S obzirom da sada imamo i GoPro, možemo da snimamo podvodno i možemo lepo sve da zabeležimo, tako da očekujte to u novom videu. Znam da ovaj video nije nešto pretjerano zanimljiv, ali eto, teo sam da vas obavestim da sam uzeo novu kameru, da vas obavestim šta je bilo u subotu na pecanju i da vam kažem, da vas zapravo, da kažem, neki uvod napravim za review ove varlice.
Kao što ste mogli da vidite u nekim od prethodnih videa, ja sam spomenuo ove varalice i malo sam nešto ispričao o njima, ali počeo sam mnogo da ih zapostavljam. I na kraju, kada ništa u kutiji nije radilo, jedina stvar koja je ostala jesu oni. I kada god sam stavio ovu varalicu, imao sam neki udarac ili ribu. I iz tog razloga mnogo više ću se posvetiti ovoj varalici i nadam se da možda u budućnosti uspemo da ove varalice učinimo dostupnim i kod nas. Da biste ostali u toku sa tim, pratite me na mom Instagramu koji ću ostaviti u opisu videa. Ono što sam još zaboravio da kažem jeste da je počeo lovostajna štuku, to jest štuka je počela da se mresti, tako da molim vas drugari, ako želite da pecate nešto sledeće godine, ako želite da imamo sve više i više ribe, samo zaboravite i nemojte je pecati. Pogotovo ne na divljim vodama koje nisu toliko zaštićene i gdje ljudi uzimaju ribu. Ok, možda pecati na nekim, da kažemo, privatnim ili vodama gdje ima puno štuke i da je važi pravilo samo uhvati i pusti. Jer tamo ima mnogo ribe i nema veze ako se poremeti jedna ili dve ili pet štuka. Ali u divljim vodama, nažalost, sve manje i manje ribe ima i mislim da je jako važno da pustimo te ribe da se izmreste. Sve više je catch and release ribolovaca, što me jako raduje. I nadam se da mogu i doprineti ja tome da proširimo malo i opštu svest i to da moramo da vraćamo ribu ako želimo da imamo i ako želimo da imamo velike matice. Ono što sam još hteo da vam kažem, jeste da ostavit ću vam link u opisu. Pratite ovu stranicu koju ću postaviti dole, Predator Mania Shop. Pokušat ćemo da to bude neki način da kažemo onih ljudi koji žele da podrže naš kanal i naš rad, tako što ćemo probati da uspostavimo saradnju sa nekim brendovima koji nažalost kod nas nisu dostupni i tako što ćemo probati recimo da pravimo neke sisteme. Sisteme kao što su recimo ovaj sa prohromskom žicom i dve tokrake udice za velike šadove. Ovo nije, da kažem, originalan patent, ovo je već izmislio Svart Zonker i postoji već dugo. Ali, nažalost, naš ribolov nije toliko razvijen i ovakvi sistemi baš i nemaju gdje da se nabave. Imaju oni sa sajlama i tako dalje, ali baš ovakvi, teško. Nažalost, mnogo zaostajemo za svetom i voljeli bi da malo, da kažemo, unesemo nečega novog i da, eto, da učinimo dostupnim nešto što do sad nije bilo. Tako da, eto, to je samo neka zamisao za sada, a nadam se da radom i trudom ćemo doći do toga. Hvala vam puno na podršci, hvala vam puno na 6000 na Instagramu. Šta da vam kažem, drugari? Za to ste sve vi zaslužni i hvala vam puno. Eto, vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!